Zdravo svima, evo krenula sam da kupim tašnu koju već dugo želim. Prvi put sam je videla februara, međutim počela je izolacija zbog korone i tako dalje, tako da sam maltene zaboravila na nju. Međutim, sad mi se opet vratila želja da je kupim i pošto je to tašna koju možete dobiti samo ukoliko je naručite, ja sam otišla u radnju i naletela na prodavca koji je naše gore list. I pre 2 nedelje sam se upisala na listu čekanja i on me je pozvao posle 2 nedelje obzirom da neko nije odmah kupio tašnu, jer kada rezervišete tašnu u Louis Vuittonu morate u roku od 48 sati da je kupite. Ukoliko ne dođete za to vreme, neko ko je sledeći na listi je dobija. Tako da sam ja u roku od 2 nedelje došla do tašne i reč je o Louis Vuitton multipochette tašni koja trenutno košta 1420 eura. Ovdje vidite da Louis Vuitton ima sada i svoj deo za nameštaj i ova radnja je sada na 3 sprata. Na prvom spratu se nalazi ženski kožni deo, znači tašne, cipele i tako dalje, na drugom muške, na trećem nameštaj. Ova tašna se prodaje na mnogim sajtovima po dvostruko, po čak i trostruko većoj ceni, zato što se veoma teško nalazi, međutim u zemlji u kojoj ja živim je ok, nije bilo neko dugo čekanje na nju. Ona postoji u 2 verzije, sa roze i sa zelenim kaišem. Ne znam kako bi to definisala, taj kaiš za torbu. I ja sam februara htjela da kupim sa roze bojom, međutim u međuvremenu sam promenila mišljenje i više mi se dopada sa tamno zelenom, što sam na kraju dobila. Kada mi je prodavac javio da mogu da dođem po nju, ja sam se radovala kao malo dete. Mislim da samo žena može da se raduje tašni toliko, a muškarci verovatno kolima i motoru, mada postoji oni koji se sada raduju i tašnama. Kao što vidite, dobila sam uz tašnu i buket cveća, i to svežeg cveća, što me oduševilo. To je bio mali gest pažnje i veoma se retko dešava nešto tako. I sada ćemo raditi otvaranje ovog paketa. Kao što vidite, tu je tašnica, ona se sastoji iz jedne pošet, mini pošet, onda malog novčanika za sitninu, zlatnog lanca koji obuhvata te 2 torbice i naravno od ovog kaiša za nošenje unakrsno ili kako vama se dopada. Kada sam videla torbicu u butiku, ono delovalo jako malo. Ona jeste po dimenzijama mala, međutim oplemenjuje svaki outfit. Ovdje vidite torbicu sa roze kaišem i ovu novu verziju tih multipochette tašni. U stvari one se sastoje sad od samo jedne tašnice i one su jako lepe i trenutno su još dostupne, tako da kome se dopada neka kupi na vreme. Vidite ovdje dimenziju cele tašnice, oko 24 cm puta 13,5 puta 4 u dubini. Kao što vidite, sastoji se iz rajsveršlusa. U jednoj torbici imate džepčić mali, u drugoj nemate. Na svakom rajsveršlusu ili na svim ovim kružnim delovima imate znak LV, Louis Vuitton. Na lančiću isto i ovdje vidite na delu za prikopčavanje ovog kaiša. Kao što ste vidjeli, kaiš se podešava od 37 do 56 cm. Kao što je o Louis Vuitton monogram modelu, znači svuda vidite inicijale LV. Lančić je dužine 24 cm, on može da se prikači na jednu od ovih torbica, znači na pošet ili mini pošet. Kao što vidite, dimenzije većeg dela torbice su takve da može da stane veći novčanik, naravno i neka šminka, a u manji može da stane iPhone 11 Pro.
Tako da su dimenzije ok, može da vam stane i neka kozmetika i novčanik i telefon i dobro što se sve to stavlja posebno, tako da prilikom plaćanja nečega ne morate da mislite da li će vam ispasti telefon i slično, znači dosta je praktično. Isto tako u malom ovom delu možete čuvati sitninu. Obzirom da je sistem takav da se sve ove torbice spajaju, vi vrlo lako možete da personalizujete tašnicu, tako što možete da kupite posebno manju torbicu, mini pošet i posebno mali novčanik koji košta otprilike 200 eura, a možete da je personalizujete preko ovih stikera i to košta oko 1750 eura i čeka se otprilike 3 do 4 nedelje na to. Ova torba se po meni isplati, jako je lepa, moderna, da svemu neki pečat, svakoj najjednostavnijoj garderobi će dati neku, dići će je, znači daće neki poseban šarm, tako da preporučujem toplo kupovinu ovakve tašne. Hvala što ste gledali ovaj video. Ukoliko imate neko pitanje, postavite ga u komentarima, odgovorit ću vam sa zadovoljstvom.